Ćao svi ljudi, moje ime je Cone i dobrodošli u novu epizodu emisije YouTuber na Red TV-u. Danas ću da vam pokažem neke najzanimljivije klipove koji su meni iskakali u Recommended-u, neke klipovi za koje sam mislio da bi se vama možda svideli i da zajedno pogledamo, eventualno prokomentarišemo nešto zanimljivo i tako. Prva na redu je igrica koja je definitivno posle Fall Guysa osvojila svet na kraju ovog leta, a to je igrica Among Us. Znači, siguran sam da većina vas zna o čemu se radi, evo ubrzo, da bi vam bio jasan klip. Imate igricu gde se 10 vas skupi i neki od vas su obični ljudi koji rade zadatke, a neka dvojica su ubice. Niko ne zna ko je ubica dok taj ubica zapravo ne ubije nekoga, neko prijavi to telo i onda se oni kasnije skupe na sastanku i moraju da skapiraju ko je ubica. Guh Sajan je streamovao, to je streamuje i dalje tu igricu, jako je zanimljivo, izabrao sam jedan mali deo gde je Guh ubio Vanimija u toj igrici i onda je nastala diskusija ko je koga ubio i Guh je zapravo uspeo. Neću da vam pričam ništa, pogledajte video. Pe zna, moram da gubim. Moram da gubim, jel zna? Okej, Vanimi, brate. Čekaj, sad da pitam, Vanimi, brate! Čekaj, dobro da će gledati, dragi! Kako je numara, dobro da gledati, dragi! Ona, gube, da te pitam, šta se k***** ovako kulturno, momka? Molim te, molim te. Šta se ubio ovako kulturno, momka? Ispred mojim očima, znaš da ti ne da reći? Molim te, koliko si loš? Znaš ti koliko sam na mržinu vidio da... Slušaj ovo, rešavam oksigen, idem da... Idem dole da rešim quest u komunikaciji. Vanimi, koljena moje oči imperatora! Koljega na barabača kasetska! Na zavanu! Kakao doktor, e! Koliko si ispjelo sad? Pa nisi sustat! Koliko je ispjelo sad? Idemo nasud, jasno. Idemo nasud. Peksi, brate, tvoj gus, 100% jaga. Veri mi, Peksi. Kako je mačetu izvadio? Naš klan ubaro. Nije normalno, kupuje mačetu. Slušaj, telo je dole desno, brate. Dole desno. Sila si dole rešao, Vanimi, Muras ga ubija na moje oči. Gore, Peksi. Guh, ako gledaš ovo, samo ću ti kažem svaka čast, čoveče, jako dobro lažeš, nemoj mene da lažeš, molim te. Znači, posle ove igrice, da ne pričamo samo o igricama u ovoj epizodi, izabrao sam jednu pesmu. Znači, pesma koju je YouTuber, za koga sigurno dobro znate, Bracu Gajić otpevao i osvojio trending već nedelju, dve nedelje. Mislim da ulazimo već u treću nedelju kako Bracu Gajić u top 5 u trendingu svuda na Balkanu sa pesmom Jurim. Ajde da vidimo gde je to Braco jurio i da li je stigao. Opet novi dan, prskao SQP, mesta na sata da ni ne slute. Kad kažem gaz, ja mislim na nas. Ovaj život jako san, obilazimo prepreke. Zeleno je znak, znači ne stajem. Kad kažem gaz, ja mislim na nas. Mašina gorivo popila, puti za nas je istopila. I ne, ne treba nam bodyguard, juri mi izvan dometa. Nisam zaboravio kofere, jer za njih nema potrebe. Ne želim da se okrenem, pa moram da se pokrenem. A meni se stvarno žuri, a meni se stvarno juri. Zato ne pitaj gde, idemo što pre. Noći želimo da obiđemo ceo svet. A meni se stvarno žuri, a meni se stvarno juri. Zato ne pitaj gde, idemo što pre. Noći želimo da obiđemo ceo svet. Jurim, jurim, jurim. Svaka čast, Braco, osvojio se trending ovom pesmom. A sada, hoću znači da se uozbiljim, znači moram ovako da stanem, zato što ovo što se desilo je jedna jako, jako istorijska stvar za našu balkansku YouTube scenu, a to je da se još jedan YouTuber pojavio koji je zapravo zaprosio drugu YouTuberku i ona je rekla da. Neću mnogo da vam spoilujem, klip traje sat vremena, odvojio sam vam najlepši deo tog klipa, Sićo je zaprosio njegovu devojku, ona je rekla da. Jako, jako emotivan trenutak za celu našu YouTube scenu. Čestitam. Volim još 3 miliona stvari kod tebe, ali nemoguće to sve stane u klipu. 3 minuta. Ti
tipa priča, sam siguran da je ovo prešlo više od 3 minuta. Poenta je da samo želim da te volim. I stvarno bih volio da na sljedeće pitanje ne odgovoriš sa... Ne. Tek navikavam na ovo kao vođenje neke emisije, da budem voditelj i sve to. Siguran sam da ću u narednom periodu kada budem vodio emisiju možda čak i pričati neke svoje viceve i pokušavati da vas zabavim ja lično iz ovog studija. Ali pošto još nismo došli dotle, iskoristit ću mog kolegu Ognjena Amidžića koji u svojoj emisiji ispričao jedan jako zanimljiv vic. I eto, dok ja ne naučim neke dobre viceve, Ognjene, ispričaj nam to. To jest, hajde da čujemo šta je to Ognjen rekao u njegovoj emisiji. Svojko, to ispričam večeras. Znaš ti onaj legendarni na građevini kad rade? Bosanac, Italijan, Francuz i Englez. Kratko ću biti pred Ljupkin spot, gledamo obavezno i čekamo novu pesmu. Otišu u Ameriku da žive i 30 godina na građevini rade zajedno Bosanac, Englez, Francuz i Italijan. I svaki put kad je pauza za ručak, od prvog dana Italijan otvori lazanje. Francuz otvori puževi na poseban način. Englez nešto sa jagnjetinom, muje otvori sarma. 30 godina tako. Već su dobro obogatili, rade već, ono i opet sede na građevini i otvaraju jednog dana i sve isto. Sarma, jagnjetina, lazanje, puževi i kaže Italijan, vidi ovo. Slušajte mi, 30 godina radimo, živimo zajedno, mi smo braće. Ako sutra za ručak otvorim svoj obrok i budu lazanje, ja skačem na glavu i ginem, ne zezam se. Kaže, Francuz, ja isto. Ako otvorim i vidim puževe sutra za ručak, ubijam se. Kaže Englez, evo ja, jagnjetine, 30 godina, isto ja ubijam se. Kaže mu, ovo će ostati da pojede sve. Pa ja isto. Ja ću. Ako ja sarmu otvorim, da. I sutra došli, pauza za ručak, stvar ovaj otvori lazanje, Italijan, kaže, braćo, iskočit ću. 400 sprata. Francuz, puževi, braćo, obećao sam, puf. Englez, ista jagnjetina, braćo, pa, mujo, sarma, izginuše sva četvorica, a posle dva dana sahrana, mnogo ljudi, svi tužni, njihove žene pričaju. Kaže Engleski, pa da mi je samo rekao da neće tu jagnjetinu. Ja mu to dajem svaki dan jer to najviše voli dede, pa da mi je samo rekao ne bi mu spakovala. Kaže ti, ma isto, on jede ceo život lazanje, da mi je samo rekao, ja mu ne bi spakovala. Francuskinja plače, rida. Ma ne bi mu puževe spakovala, samo da je rekao. Kaže, fata, pa meni jesno, on je sam sebi ručak pakovala. Verovatno ste do sada čuli za Ljupku Stević. Ne znam da li za nju znate po tome, po njenim pesmama, po njenim možda, ne znam, gostovanjima u nekim emisijama itd. Ali ja sam za nju saznao skoro tako što mi je ceo YouTube, ceo Instagram svuda mi je iskakao njen klip kako nešto jako loše radi na sred ulice. Ajde da vidimo šta se to desilo i iskreno žao mi je tog čovjeka, evo sad ću da kažem. Se ne znam, treba da mu je žao, ne znam šta je uradio. Nisam ispratio skroz, ali izgledalo je bolno. Ja. General Simić, ostade bez auta. I jednog i drugog. To je bila Ljupka Stević, to je bila ta situacija.
Ja se iskreno nadam da se nikome od vas ovako nešto slično neće desiti ili da ovako nešto ne pokušavate. Ja vam savjetujem. Pisat će svi o vama, ali nije vredno toga. To je to što tiče ove epizode YouTubera. Ja se nadam da vam se svidjela, nadam se da ste vidjeli neke klipove koje možda niste vidjeli inače na YouTubeu. Tu sam ja svaki dan da vas obavestim o najzanimljivim klipovima koje se dešavaju na našoj i stranoj sceni. Uživajte mi ostatku dana, mi se vidimo u sljedećoj epizodi jako uskoro i pozdrav!